Kad smo dobili poziv da odemo do Apatina da snimimo prilog o mikrobilju i klicama, izgledalo je to u trenutku kao priča koju gledamo kroz paučinu. Vozeći se ka konačnom cilju, ka adresi na kojoj stanuje Snežana Petrović, koja se odnedavno bavi ovim poslom, razmišljali smo zašto se odlučila na taj korak. U stvari, najbolje je da nju čujemo i da sami donesete zaključak o perspektivi ovog posla. Pa, mikrobilje i klice sam videla prvi put u Beču kad sam živjela i radila tamo i učinilo mi se kao vrlo zanimljiv način zdrave ishrane. I onda kad sam došla u Srbiju, rešila sam da to uvedem i u svoju svakodnevnu ishranu. I prvo je to krenulo tako, a onda se na kraju razvilo i u posao. Pa, znanja sam imala minimalno. Znači, bukvalno sam sve sama učila, vežbala na semenima, sama ih klijala i kroz sve to nekako rasla zajedno sa celim tim poslom. Klice i mikrobilje su u stvari koncentrat odrasle biljke. Znači, sve ono što mi imamo u odrasloj biljci, u klici i u mikrobilju imamo čak i do 40 puta više. Znači, tu je obilje vitamina A, B, C. Naprimjer, rotkvice su prebogate vitaminom E koji je dobar za kožu, jako su dobar antioksidans, čiste organizam i od metala i od štetnosti iz lekova i zaista su jedan prijatelj organizma i kompletnog zdravlja. A ja mogu iz svog ličnog iskustva da kažem da sam izuzetno popravila krvnu sliku od kad sam ih uključila u svoju ishranu. Znači, ono što mi je izuzetno drago i što imam gomilu povratnih informacija od ljudi koji to u zadnjih godinu dana redovno koriste, su te što su mnogi rešili neke svoje zdravstvene probleme, rešili su probavu, su regulisali, rešili su visok krvni pritisak koji je imao. Znači, benefiti su stvarno ogromni za organizam i za zdravlje koji ih uvede u neku redovnu ishranu. Da. Ono što je jako dobro u uzgajanju mikrobilja i klica je to što nije potrebno ne znam koliko hektara zemlje. Sve možete, znači, da uzgojite u svom domu, na prozorskoj dasci, da posadite par tih činijica sa mikrobiljem i da uvek imate sveže vitamine, minerale, proteine, vitamine, znači, na svom stolu. Kada bi svaka kuća posvetila onako tom nekom delu minimum svoga vremena, ne bi nam sigurno trebale apoteke i bili bismo zdravija nacija. Pa, mislim da ovo tek dolazi u Srbiju. Ali ja negde imam toliko divne mušterije i toliko divnih povratnih informacija od njih. I ja zaista ovo radim iz čiste ljubavi i negde dobijam svu tu ljubav nazad i to je jedan prelep protok energije između nas, jer oni slikaju sve ono što naprave, šalju mi fotografije, šalju mi šta su sve rešili pomoću klica, korišćenjem ih. I ja mislim zaista po broju svih tih ljudi koji su to uveli, ja mislim da to dolazi ovamo na velika vrata. Pa ja sam u početku izlazila na pijace u mom mestu i okolna mesta i tu sam dosta dobro onako upoznala ljude sa klicama i mikrobiljem i onda smo nastavili da radimo po poručbini. Oni meni sad poruče, ja to dostavim. Online prodaja je isto krenula, imam sajt na kojem se sad radi online prodavnica i nekako vidim da će to ići sve bolje i bolje u budućnosti. Pa, kupci su uglavnom ljudi koji znaju vrednost klica i mikrobilja, koji vode računa šta unose u svoj organizam i vode računa o svom zdravlju i o svom telu. Mada u poslednje vreme sve više i onih radoznalih koji bi nešto da menjaju i klici i mikrobilja im se onako učini vrlo zanimljivo, što i jeste. Jer em imate lepu sliku na tanjiru onoga što jedete, em je to
više nego zdravo i ukusno. Pa ova korona, nekako svi vidimo samo negativne stvari, cele te priče, i ja mogu da navedem samo pozitivne. Znači, mene je ta korona i gurnula u celu ovu priču i naterala me da negde razmišljam da ono što je bila moja strast u ishrani pretvorim i u svoj posao. Tako da ja mogu reći da je meni korona donela samo pozitivne i lepe stvari. Jeste. Ja sam, kad sam krenula u celu tu priču, nisam ni razmišljala da bi to moglo biti neko zanimanje ili posao. Međutim, danas ja od toga živim i zarađujem onako jednu lepu, pristojnu platu. Pa ja bih posavetovala da krenu. Znači, iako su to klice, mikrobilje ili bilo koja druga ideja, da ne slušaju ljude oko sebe koji im govore da nešto ne mogu da urade, da ne mogu da registruju gazdinstvo bez zemlje, da ne mogu... Ja sam se suočavala sa gomilom, nećeš to moći, ne ide to tako, ne... Jednostavno neka krenu. Neka ne razmišljaju o 10 koraka unapred, nego neka idu korak po korak i nekada će im se rešenje pojaviti pre samog problema. Tako da jednostavno samo neka krenu i neka uživaju u onome što rade i neka to rade s ljubavlju i rezultati će sigurno doći. Bez sumnje na ovako nešto mogu da se odluče samo hrabre poslovne žene kakva je Snežana Petrović iz Apatina. Ona je pokazala u startu da na ovom poslu treba mnogo poraditi, ali i pokazala da je u mikrobilju i klicama budućnost. U pitanju je zdrava hrana, kontrolisana u svim segmentima proizvodnje. Ona će se naći i nalazi se na trpezi bogate klijentele koja sve više preferira ovu vrstu dodatka ishrani. Naravno, i dalje ćemo pratiti aktivnost Snežane Petrović iz Apatina. Po ovim pitanjima navratiti kroz izvesno vreme, opet da vidimo kako se razvija biznis u koji je ušla. Po svemu sudeći, pomoći će i država ovu vrstu proizvodnje, jer ovo je hrana koje nema u dovoljnoj meri, a koja će sve više biti tražena kako na domaćem, tako i na inostranom tržištu.